Život kontroverznog pčelara. Nova reality sezona je počela, među učesnicima nije veteran ovog TV formata Miki Đuričić. On dane provodi u odsluženju kazne u svojoj kući u Kupinovu jer je zbog fizičkog napada na Nadeždu Biljić i Suzanu Perović u zadruzi osuđen na godinu dana kućnog pritvora. Miki je vreme pritvora odslužio da renovira kuće u dvorištu pored žuti, ima i većeg psa koju je čuvar Đuričić i sa prozora mrzovoljno dobacivao novinarskoj ekipi. Nema više što da pričam za medije, prestao sam sa realitima, sada se bavim poljoprivredom. Kupio sam svinje, mangulice, ništa drugo me ne zanima. Šta ima da se intervjuješ jedan Miki Skupinova? Šta nekoga briga šta ja radim, vikao je Miki, tvrdeći da ga ne zanima popularnost, iako je bio u nekoliko realitija, onda je u njemu progovorio njegov komšija, ako je Miki sa prozora vikao na njega, da ništa ne govori. Znam ga od rođenja, ljuljao sam ga u kolevci, ume da plane, ali nije nasilan. Sada vodi mirniji život nego ranije, posvetio se domaćinstvu. Nabavio svinje i gaje ih, rekao je ovaj komšija, uprkos Mikijevoj molbi da ne govori ništa sedmoj sili. Meštani kažu da Miki poštuje kaznu, ali i da ima predviđeno vreme da izađe do centra Kupinova. Lokalni prodavac sladoleda mu na biciklu donosi poslasticu, a on je preuzima preko kapije.